Hoću ja Arkanu da neko je, a ne Muratu da ne diže branu. I kako je moj Muhamed stajo, e on kao dvam Turčine, pošto se on zove Muhamed, on je njega samo imao je podugu kosu gustu, ufatio za potiljak. I sam ga je prevalio i mene su držali četvorce ili petorce. U kući je izgledalo sada mojih članova. Porodice, ja? Porodice. U jednoj situaciji sam vidio dijete koje je čekalo ispred komandi. Kad sam pitao šta se dešava, dijete je samo reklo, kaže, moja majka je rekla da će ona i moja sjeka da umre ako im ti ne daneš hljeba, komandante. Da ima pravde, danas bi u moj Višegrad došao jedan šleper, pokupio sve ratne zločince. Potvrđuje kaznu doživotnog zatvora izrečenu Milanu Lukiću. Bye.